Ćao svima ljudi, dobrodošli u NKF Srbiju. Kao što vidite, nalazimo se u Robloxu. I ćao svima. Danas ćemo pokazati kako spustimo most i kako da dođemo, znači spustiti most, doći do zelenih i zlatnih drva, a da ne prolazite, da se ne glitchujete, da ne morate se penjati, nego stvarno spustite most gore kod glave i preko mosta, bukvalno pređete do zelenih i zlatnih drva. Tu je samo moj burazer. Ćao svima. Mi će krenemo sad polako, moramo imamo TNT. Ja sam malo oče potraje, zato su most, znate sami, mnogo se dugo spušta. Ja sam platio most, ali sam mora čak. Malo oče potraje. Vjerovatno jer se most spušta fenomenalno brzo. Da, ide, 10 sekundi je prošlo, a nije se pomerio ni milimetar. Mrda. Što je bilo da se nabijem ispod mosta? A, da se bi se gliče, popao bi sam u vodu. To bi bila fešta. Ja, uvek neko dođe da pokušava da pređe ovako gratis. Od gde su šteka? Neku za kartu. Ali sve je to normalno u Robloxu. Ne možeš da četiri napravati sam kada čukne, neko ima da gatiš u vazdu, baki uvijek. Neću, nema nikog iza mene. Uću da obljivacam svetko. Tako da, još uvijek čekamo da se most spusti. I onda ljudi idit ćemo gore na vulkan. Ja ću sa vulkana da spustim most, znači most sa vulkana ću spustim. I onda ćemo moći prećati po zelena i zlatna drva. Mi smo sad, jer to snimimo. Znali smo ranije, sad ćemo se snimimo zato što počinjemo sa urušenom gradnjom kuće, igrajući kuću i već nam potrebno sredstva i svašta nešto kako bi mogli da izgledimo ovaj sigura lik, kao što vidite, da ću čekati čovjek, kar nema kako su sigura. Nešto neće baš moći da prođe ovaj sad. Ali to je to, mislim, gradim uruš kuću, pa znam ti potrebno neka zelena i zlatna drva. Zato idem u gore, zato smo počeli da gledamo most. Da, spustimo, pazi još da te ne zgliča taj link, da te za uporno ide kada li god. Da li, da ti će. A, gličnem ja njega. Tako da, ja sam kolima urošće dostane dole, ja ću se popeti gore na zvukin da bi spustio most. Da, ja ću opet izigravam dvoseču. Lumberjacka. Ja ću se penjem gore. Možda se spustim da bacim dinamite, da grune most. Most ovično može se spusti iz jednog, znači iz jednog da se spusti. E sad pitanje je kako šta kratko, da li neki put hoće, neki put neće. Ja ću još kupiti dinamite. Ja vidite, ću se ja penjem gore. Ali, ubacim jetpack. Ubacim još jedan. Ovo što prosto kada neće prvi, onda treba još dva, tako da ja moram otprilike da uzmem do tri dinamita za svaki slučaj, ne znajući šta me čeka. Čeka kož džeka. Ja sad čekamo se stvore još dinamite ovde. Za to vreme ja ću da testiram sekiru, da im znamo da li je oštra. Gledam uroša šta radi kroz mali prozorčić, testira sekiricu. E, ja ljudi uzmem da ću treći dinamit. Sad će za ovo vreme vratno se stvori četvrti, brzo će da se stvori i on, čemu se bude vratio, nadam se. Nemoj da mi gličaš. Tek smo došli u Roblox, već je počeo lag, gliči haos. Eto da, gliči da stavim se ovo, stavim se na black u listu. Nisu i na black od kako sam ušao. Znam, nije dobro vidjeti neki ušao. Stavim sve na black, da se ne bi neko zgličao, desno mi se haos, znači upropastili su mi kuću, upropastili su mi police, upropastili su mi stvari, svi pokloni su izletjeli, sekire su mi nestale, haos se stavio, police ona sa stvarima, ajde rošak reći. Police ona sa stvarima, gdje mi stoje svakakvi pomali komandić vrsta trvita, skroz su nestale, znači moram se sve ponovo da pravim, nisam uspio se da završim, završit ću, nadam se, ali bože moj, vidjet ću se ljudem. Vozi. E sad, opušljenite ovdje desno, tamo, i penjate se kako bi došli do
zelenih i zlatnih drva, a ja ću vam pokažem da spustite most, znači dinamita ćete spustiti most i popet ćete se bukvalno na zelene i zlatne drva. Znači dinamitom se penjete gore, spustite, možda prevozite posle, posle nekog vremena gubi se stvarno most. Mi ćemo samo pokazati kako funkcioniše. Mi smo uspjeli 3 kamiona, čini mi se da. 3. 3 kamiona sa prikolicom, znači imate toliko vremena, imate da odete, da se vratite, da prevezete. Evo, link blokira most. Znači, danas. Bez priča. Da bi se svetli na alu. Dobro, živ sam. Kaos. Živ sam, preteko sam. Ja idem odmah gore. Da ima svi prate, ali okej. Okay. Evo zbrdo! U planine! Moj brat kao i uvijek uzbilje se dublju s igricu. Ali gledamo i da nas ne zgliče od pozadi, pošto mi idu bukvalno u zadnji branik. Da ne čukaju mnogo. Ja sam se ljudi odmah od svih. Obatio sam tutanj. Po gasu sam dao odmah. Moj kamion ima za pogasu da dam. Ti čekaš dole, znaš gdje si čekao prošli put, ja ću se stajati gore. I ako bi... Ja što pre pop otišao gore spustiti most, duro će moći pređe. Samo ono ne zgličuju most, a to će sigurno se desiti zato što vidim da idu još njih. Uz Uroša. I uvek nam to urade, znači kad god smo radili neki video, ne znam zašto je svima to zanimljivo, ali okej. Okay. Šta ćemo? Svašta nešto se dešava. Takav je naš život. Spušta most u dolicu, ovako se popet. Znači morate se popet i vidjeti kod ja idem. Penjamo skroz gore uz lavu. Znači da dođemo do gore, skroz do trule, popet se gore na vrha. Skroz do vrha. Sad maglo ovdje, ali ide dole, ne? Ja ću dalje da bacim dinamit dole. Tu ja ću bacim dinamit ovako, jedan po jedan. Ajde, neće da padne. Ja mislim da je pao tačno gdje treba. Ja se ne znam. Već će ovaj drugi tamo. Ovaj bi pao ovdje, super, ja ću se spustiti kolima. Uvijek ću kola prvo, mada kola mi ne znači ništa. A cijelo okuplja polako, rulja, već dva igrača su ovdje sa kolima, valjda neće da nas zgličaju. Napišite mu da se pomere da se ne bi zgličuo. Da... Pa napisao sam, ali... Ja rekao da zgličuje, da ne bude, da ne bude gušt. A u ovo mjesto od gore. Ono se popnem, ako ne, da se popnem, ostat ću bez dinamita. A ovaj sam dinamit ostavi gore svaka čast za mene. Ovo ću mogu. Znači prvo ovako da se popnem do gore, pomoći dinamit, zaboravim se da bacim ovaj dinamit. Ali šta da se radi, bože moj. Gore polako. Banane. Pokušamo ako može, može, ako ne, nikom ništa ne, ne može. Mislim da će moći, a mislim da je jedan otišao, ovaj drugi slušao u principu što vam pričam, ali da neće da nas gliča. Malo se pomerio od mene, stao sa strane. Tako da valjda će biti sve kako treba, sad ćemo da vidimo kako će proći ovaj naš pokušaj. Sad ćemo evo šta će da bude, šta će da se zbiva, šta će da se dešava. Evo ovako, evo otvaram prvi dinamit. Vidite da pogledamo od prilike neku sredinu. Ajde, neću se nemo ovdje negdje. Da li je to neka sredina? Ovdje je još malo malo. Neće to detonirati. Evo ga, ohohohoho. Jel, počela je detonacija. Čujemo. Bilo dobro kada uspiješ prve da gurne moj kamen. Evo ga, klizi. Prve, klizi. Upa je. Ne, ljudi, to je trebalo se desi. Ja odo preko mosta. Mosta. Znači, to je stvar koja trebala se desi. Ne, like, zgličimo most odmah. Rekao sam, ovdje. Ne, ne, da, ostaje most. Idi ti po zanima drva.
znam da drugo, to je ono što smo zavolili da se ne radi, znači bukvalno mora se sačekati jedan da prođe, pa drugi, on je odmah namjerno prošao i zato izgličao most. Ali vidjeli ste kako spustiti most, sad ću Uroš zove tamo po zemlje drva, donaći jedno zemlje drvo samo pokaže. I naravno opet sam skrenuo levo umjesto desno. Da, mi ti se čudo. Ću zapalim ovaj granit. Jer ostao most? Most stoji još uvijek. Vidjeli se dole močvara. Močvara? Daleko, daleko odavde. Močvara? Valjda sam zapamtio put. Da ne lutam mnogo. Evo zelenih drva. Ja sada na brzinu ovo da nacepam. I da se vrati odmah da bi vidjeli kako izgleda sve to. Da, za to vrijeme malo ćemo ubrzati klip. Da ne bi bilo dosadno da gledate kako ja cepam. Ma ne, ćemo da ubrzamo samo, će Uroš ubrzati. Nećemo ništa da ubrzamo, ništa. Ništa da ubrzamo, rećemo. Tada ćemo Uroš da ubrza to što ja stojim ovdje za dinamitom i stražarim. Da neko ne raznese most. Ja sam trenutno ovdje glavni. Imamo most, može most još uvijek, može da se prođe bez problema. Da morat ćeš ukus. Pa šta da radimo, vidjet ćemo neku kuću proći od... Jer su ga oni bukvalno lik koji je prošao sličao ga i stavio most na sredinu, što nije trebao da radimo. Znači, da nije prošao kolima, most bi ostao skroz ovdje. Zaglavljen uz ovo. I ne mogu se pomeriti. E sad on je prošao i mi sad most kad izi polako na tamo i ako dođe do ovdje most može da padne vrlo lako most na kraju. Pa bolje da nije dirao most uopšte. A sada neću uzimati nešto pretrebano mnogo drva, znači cepao sam samo jedno drvo. Kao što vidite, mnogo su mala drva i mnogo teško ide cepanje i skupljenje njih. Ja ću pocepati još jedno ovo malo i uzet ću samo ova veća stabla, znači neću uzimati baš sve ove opiljke pošto i onako ne mogu baš svi opiljci da se prerade. Postavit ću ovo ovde malo da sklonim sa puta pošto ova zelena drva znaju dosta da gličaju kad ih vozite kolima, tako da neću mnogo da pretrpavam kamion. A i sada žurim da vam pokažem kako to izgleda, pa da ne biste mnogo čekali, doduše i teška su za vožnju, mnogo je teško voziti kamion uzbrdo sa njima, mnogo sporo sve to ide, tako da ja neću pretrpavati svoj kamion da bi mogao da izvučem do gore. Sad još ovo da pocepam na brzinu. Ja čekam ljudi s druge strane, vidite ovdje stojim i čekam da Uroš dođe, pravim zasedu i blokadu. Čekam još uvijek, ne moraš da staviš. Ja nisam zgličao, ali izgubilo se. Ne moraš da staviš sve, samo dotjeraj da bi vidjeti kako izgleda kad se prođe ovdje. Bukvalno ste kod Uroša vidjeli put kuda da se spustite do zelenih drva. Tako da popet jedan, obično mora dvoje da rade. Kako most ne bi nestao, jedan spak na gore, baci dinamit, most padne, drugi prođe i možete da si posle posledna drva, ali je bitno da na most ne idete svi odjednom, nikako kao ovaj lik što sam zaleteo, znači to nikako ne smije da se radi, ako sačekate što ostane, glič i meni nije samo tebi, baga sad to sada, znači sačekate sve ostale pa polako. Ja čekam Uroša još uvijek. Samo da natovarim još jedno deblo. To je to. E sad kad njega možete pratiti put i za povratak nazad. Ću onda krenem da vozim, znači bukvalno po kojem putu mi je došao tim se i vraća. Nema druge razlike. Kao što vidite, već zelena drva polako gličaju, znači ne smete nešto mnogo brzo da vozite, mnogo oštro, ali morate da se zaletite uzbrdo.
šta da se radi, kako bi se izvukli. A kao i uvek, zna drva, bre, ljudi uvek bavaju, tako da, jako god bilo, znate da uvek zelo drva i zlatno uvek pravi problem. Tako, nažalost, i ova sa prva. Vidite put kod Uroša. Sa na gore, ali izvuču uz ovo brdo. Uspešno. Treba izvući ovde. Dobro, nisam pretovario kamion, zato idem sada malo lakše i malo brže. Inače, kad napunite kamion sa zelenim drvima, to ide sporo i izvlačite uzbrdo pola sata. Znači, mnogo, mnogo sporo ide. Ali ja sada sam stavio samo par drva da bih mogao da... Evo, Uroš prelazi most. Kažem. Tam, to je to. Prođi tamo, s tobom slučaju sad neko tebe, prođi kako most tamo. Prođeš, prođi još, da mogu ja da... Ja ću vidjeti da detoniram sad ovaj most, zato što je zgličan. Znači, da nije moj zgličan, njega ne bi detonirao. Ne, pao mi ne bi dobro. Ne, nažalost. Most je zgličan, bukvalno sad je Uroš prešao i to jedva. Prvo da bacim drvo ili bilo šta, da prvo nekako da ga bacim dole, jer je most je sam po sebi zgličan. Što ne valja. I bukvalno, ćemo da ga zaglavimo nekako. Nemo što se. Sile. Most je zgličan pa je zgličan. Ja ću sad neko tebe sad. Ajde dođi kod mene. Upadaj. Snimamo se, čekam da završim. Dosta njih se javilo, ljudi, sve ćemo da vas pozdravimo, nije problem, ali samo nemojte da nam upadate u igru i da nas gličate, da bi mogli da snimimo ono što smo planirali da vam pokažemo, znači razne savete, razne male cake imamo ovdje u Robloxu, sve što želimo da snimimo, pokazat ćemo, odnosno sve što znamo i mi pokazat ćemo i vama da biste lakše došli do bilo kojih drva i da biste lakše igrali ovu igru, ali nemojte da nas zagličate, znači dosta njih je sada pošlo za nama jer smo rekli da ćemo ići u potragu za zelenim drvima i kao što ste videli, onaj lik je zagličao most odmah za mnom i ne znam što mu je to trebalo, bez veze to uradio, mogu je da sačeka mene da prođem, da pokažem kako se donose zelena drva i da iskoristi most, da ide i on po drva, ali dobro, dosta njih se tako ubacuje. Vada ćemo preživjeti, vada je to normalno. Ovo zbog tebe na plod, brate. Uroš, ljudi, treba mi mnogo drva, tako... I imam malo drva, što smo sad pokupili da ostavimo sve kod njega na plot. Da, znači da vidite koliko ima materijala na ovom plotu. Znači, ja već se odavde vidi... Otvori polako kapljivo, da stalo su još ovaj... Opa! Zagličovalo se. Mora Uroš dođe ovdje kod mene. Ostavit ćemo plot njegov za sljedeći put. I kako ćemo raditi njegov plot, to ćemo sve pokazati u sljedećim klipovima, šta ćemo raditi i dat ćete vi ideju. Tako da, radimo odjavu. Hvala vam što ste gledali. Pozdrav ljudi od Main Cave teama, pa se vidimo. Ćao! Ćao!